Eto, to je. Nadam se da će još neko vam dođe. Ne mislim da je lako i gospodinu Saglamu u ovoj situaciji kada ima sve manje posla i kada u tekstilu je velika konkurencija. Želeo sam dobro i njemu i njima. Doću i sutra ako me budu pustili. Radnice su se vratile. Valjda je to restoran. Eto, tako izgleda ovo prepodne u Makaron Mlati.